koja priča. Dolazite svaki dan, ja bih ovo razumeo kao vašu podršku. Da, mi dolazimo svakog dana i dajemo podršku našim kolegama. Kako procenjate vi ovu situaciju? Veoma je teško, njima je sigurno tamo najteže. Da, njima je sigurno najteže, a mi smo ovde da njih podržimo u celoj situaciji. Verujete, danas je taj sastanak u Beogradu, ko zna koji pored? Da, upravo ste. Ali mi se nadamo da će danas biti mnogo bolji ishod nego ranije. I nadamo se da će biti bolje. Njih 15-oro, 16-oro daju energiju i svima vama, jest. A ja bih rekao da svi zajedno pokušavamo da držimo tu atmosferu. Kako se osjećate vi ovde dok... Rekao bih da ste bespomoćni, stojite i čekate. Stojimo i čekamo da vidimo šta će da bude. Mnogo je teško. Njima je tamo njima sigurno najteže, da, jeste. Ali je svima teško. Imate svima, svoje porodice. Imam. Ko radi, ko ne radi kod vas? Nema, kod mene su penzioneri. Bolesni pa penzioneri. Čekamo Beograd ponovo danas. Da, da. Da se nadamo. Nadamo se. Da se nadamo. Imamo pravo na nadzor, tako? Imamo. Šta kažu ovi radnici tu? Svi ste složni u tome da ostanete zajedno? Da ostanemo, optimisti smo, imamo studente i nemamo od čega, znači da živimo ako se ne izgleda. Bez rada nema? Nema. Dugova ima? Ima puno. Distribucija, pošta. Krediti se ne otplaćaju? Ne. Računi samo dolaze, a ja i moj suprug obojica smo ovde. I 28 godina radimo. Radite ovde. I ostali smo oba dva da radimo i eto šta smo doživjeli. To je žalosno, ali mi moramo da idemo napred i moramo da se borimo. Suvišno pitanje postavljam, ali verujete da će ipak ispasti sve dobro? Ja verujem. Verujte mi da ja od početka verujem da ćemo ipak istrajati do kraja. Ja sam im obećao apoteke, uzeo sam lekove, sam sad donao. Njihovo zdravstveno stanje je za sada dobro ili relativno dobro. Međutim, to je jedna žrtva koja je veoma ozbiljna. Velika, to je velika žrtva. Malo pre smo baš komentarisali o tome i oni su velika žrtva, a mi smo njima velika podrška. Mnogo smo čekali, nadam se da ćemo dočekati. Ja se nadam, verujte mi da ja i dalje se nadam da će sve biti dobro.